Hvala predsedavajući. Obratila bi se ovom priliku Parandiloviću, posle njegovih izliva besa slušam i ponešto zapisujem. Nazvali ste ovde kolege poslanike primercima, mediokritetima, korumpiranim, satrapima, preletačima, dezorijentisanim, čoporom pasa itd. Ja bih vas zamolila za neko akademsko držanje u ovom domu koji treba da bude najviše. Vi ste mladi, ima vremena za vas da naučite. A pitam se sve vreme u kojoj zemlji vi živite? Pa zar ne vidite da u svakoj oblasti društvenog života ima samo napredak, rezultati su tu, jer vi ne vidite bolnice koje su sagrađene, jer vi ne vidite puteve koje su sagrađene, jer vi ne primate platu koja se iz godine u godinu diže, jer vi ne shvatate da su penzije više, jer vi ne vidite život oko sebe ili živite u nekom paralelnom univerzumu. Obraćate se sa nepoštovanjem prema predsedniku Skupštine. Čas mu persirate, čas mu ne persirate. To je skandalozno ponašanje za jednog narodnog poslanika. Sramote me je bilo da vas slušam sve ovo vreme. Pričate razvaljeno pravosuđe, o pravosuđu apsolutno ne znate ništa. Pretite nam hapšenjem. Pa ne bojimo vas se. Mi imamo rezultate iza sebe. Ponosim se svojom premijerkom, ponosim se svojim kolegama iz Srpske napredne stranke, ponosim se Aleksandrom Vučićem. Hvala. Prvo, gospođo Popović, ja sam pitao vašeg kolegu ministra Jovanovića, ne vas. Druga stvar, znate koliko mene interesuje kako vi doživljavate moje govore? Hoćete da vam kažem koliko me to zanima? A znate zašto? Znate zašto? Zato što ste vi ministar u okupacionoj vladi Aleksandra Vučića koji razvaljuje ovu zemlju. A ja prema vama da pokažem poštovanje mogu samo onog dana kad vi padnete s vlasti. Dakle, vi učestvujete u urušavanju ove države punih 11 godina. Ne personalno vi ste se pri kraju priključili. Pljačkate i razvaljujete ovu državu. Ovo je najgore pravosuđe u Evropi. A vi kao ministar bi trebali da pognete glavu i da ćutite, a ne da delite lekcije. I niste vi došli ovde nas da pitate, nego mi vas. I to je ono što vi morate da naučite. I vi i vaš kolega koji sedi, kome sam postavio pitanje, koji ćuti kao zaliven, a vi se ulazite u konfrontaciju sa mnom. Nije sporno, možemo da nastavimo, Orlić se umorio, meni je sve jasno. I niste vi ti koji ćete da ocenjujete da li vam se sviđa način na koji ja komuniciram. Dakle, to je posao vas kao ministara. To. Da vi nama odgovarate na pitanja, ne da vi konstatujete da li se vama način moje komunikacije sviđa ili ne sviđa. To uopšte ne interesuje da li vam se sviđa. Ni meni se ne sviđa to što rasturate ovu državu Srbiju koja je moja koliko i vaša. I vi ste ovde došli danas da delite lekcije nama. Ni na jedno pitanje koje vam se postavlja kao ministrima nemate odgovor. I vi delite poslanicima lekcije. Vi ste ovde da primite kritiku, da je saslušate i da odgovorite, a ne da vi komentarišete da li se vama moj govor sviđa ili ne sviđa. Ministar Jovanović ćuti. Ja sam mu rekao da nabroji jednu stvar iz njegovog resora na koju može da bude ponosan. Ćuti kao zaliven. Ajde vi, pošto ste ministar pravosuđa, recite mi vi jednu stvar iz pravosuđa na koju možete da budete ponosni. Koliko vam presuda stoji u fioci? Koliko traju upravni sporovi? Koliko traju bilo koji sporovi? Vi zatirate pravosuđe, vi zatirate sve institucije i hoćete da vam se divimo, da biramo reči. To hoćete. Da biramo reči kad se vama obraćamo. Pa mi da smo birali reči, mi bili po Turcima još uvek ovde. A nimalo se ne razlikujete. Ni u metodama vladanja, ni u